Dvonedeljno studijsko putovanje u Englesku organizuje se treću godinu za redom. Ove godine Aleksandar Stanojević i Aleksa Marinković imali su prilike da usavrše svoje znanje engleskog jezika i da obiđu brojne znamenitosti ove zemlje, među kojima su i kuće najpoznatijih pisaca na engleskom jeziku, Georgea Byrona i Williama Shakespearea. Živjeli smo u Nottinghamu, to je grad u centralnoj Engleskoj, i odatle smo vikendima obilazili razna mesta u Engleskoj. Bili smo u Londonu za jedan dan. Onda bili smo u Skegnesu, to je jedno mesto na obali Severnog mora. I plivali smo u Severnom moru. Onda išli smo u Cambridgeu jedan dan. Sad ranim danima smo išli na te časove od 9 do 12. To je bilo u sklopu vize. I tako družili smo se sa ljudima iz celog sveta, iz Italije, Južne Koreje. To je internacionalna škola, dosta je bilo studenta iz raznih zemalja širom sveta. To je bilo zaista jedno lepo iskustvo, mnoštvo novih prijatelja, dosta nam se poboljšao engleski jezik, pogotovo naglasak. Takođe smo posetili i dosta mesta i značajnih lokacija. Bili smo u Sherwoodskoj šumi, odakle je Robin Hood. Znači, odsedali smo u Nottinghamu, takođe smo posetili London, bili smo na Cambridgeu, u zamku Lorda Byrona i mnogo, mnogo drugih lokacija smo posetili. Aleksu i Aleksandra je na putovanju pratila Karolina Mitić, profesor engleskog jezika u Knjaževačkoj gimnaziji. Ona ističe da je veoma ponosna na svoje đake koji su na testovima znanja u engleskoj pokazali napredno poznavanje ovog jezika. Učenici imaju priliku da dve nedelje žive u okruženju Engleza. Primarni razlog je engleski jezik, da se oslobodi ono što se naučilo u školi, u učionici, da se sada aktivira i da kod učenika stvori samopouzdanje, što će i sami đaci reći, kakav je to osjećaj kada zapravo vidite koliko možete da komunicirate kao na srpskom. Što dok ste učionici uvek imate neku barijeru i možda strah i niste dovoljno sigurni da vi to već toliko možete. Druga stvar i zašto je dobro ići na ovako jedno putovanje je naravno upoznavanje jedne nove kulture. Nije malo, dve nedelje vi boravite sa đacima iz celog sveta, dakle nisu tu samo Englezi, već su to đaci iz čitavog sveta koji su tu došli da upoznaju englesku kulturu, ne bili tako zavoleli još više engleski jezik. Putovanje organizuje agencija English Tour, a važno je napomenuti da su novac za ovu letnju školu engleskog jezika obezbedile porodice učenika.